ako se čeka da posao dođe sam, vrlo, vrlo teško će se od toga nešto razviti. Onog trenutka kad krenete malo i da kažem onako i da radite, čak i da volontirate, počinju da se javljaju neke prilike, neki kontakti, nešto što do tada možda i niste isplanirali. Njemu su se najbolje stvari dogodile onda kada je samo pomagao ljudima. U poslu to čini držeći i besplatne webinare i seminare, a najviše uživa pripremajući motivacione govore. Svi su me uveravali da je diploma najvažnija stvar u životu. Roditelji su me od malena učili da bez diplome si niko i ništa. Samo mu daj malo više intenziteta i daj mu više angažmana. Napravi pauzu jednu kratku pre nego što kažeš, neizbežno pitanje. Da iščekujemo šta, još koliko dodimo. Da bi u poslu kojim se bavi bio još uspešniji, on svakoga dana radi na sebi. Pohađa časove pisanja, stranog jezika, dikcije. Stala mala Mara, nakraj stara Hana sama. Dobro, i sad najglasnije, najbrže. Stala mala Mara, nakraj stara Hana sama. Potrebno je u stvari da proniknemo u tehnike i dikcijske i tehnike javnog nastupa, kako bi u stvari sve te ideje i sve te reči na pravi način odjeknuli. Zna ono šta je njen posao i zato je ona stvorena. Publika voli da čuje šta on ima da kaže.